Testosteron je verovatno najčešće spominjani hormon kad se priča o treningu, kad se priča o muškom zdravlju i stvarno on je neki hormon muškosti, muške dominacije, samopouzdanja, izgradnje mišića, gustine kostiju, gustine kose, ali kao što je jako važan za muškarce, tako je važan i za zdravlje žena, zato što naše zdravlje u suštini mnogo zavisi od dobrog balansa hormona. Već decenijama imamo problem što taj referentni nivo testosterona u krvi opada kod muškaraca i na taj način osim što smo sve manji muškarci i što su naši djedovi bili mnogo veće muškarčine nego što smo mi, imamo, vrate, problema sa zdravljem i neke stvari koje se događaju, nauka i tehnologija koje su inače mnogo napredovali, mi živimo u sve većoj zoni komfora, ne mogu da objasne, ne mogu da kažu šta je tačan uzrok pada testosterona, ali ono što ja mogu da vam kažem jeste da su baš nauka i tehnologija koji su mnogo napredovali i stavili nas u ovu zonu komfora, verovatno uzročnici svega toga i da je to skup mnogo uzroka, a ne jednog direktnog. Tako da ćemo u ovom videu pričati o tome koje su to stvari koje verovatno nesvesno radimo i kvarimo svoje nivoe testosterona i balans hormona uopšte. Ukoliko te to zanima, trebalo bi klikni taj subscribe i idemo da pričamo o ovoj jako važnoj temi. Pre svega bih voleo da se vratimo na onu studiju o kojoj smo pričali već u prethodnim videima, gde sam ja za vas istraživao o tome koje su to metode da prirodno podigneš svoj nivo testosterona. Dakle, studija je imala 3 probne grupe, jedna koju su davali testosteron i trenirala je, druga koju su davali testosteron bez treninga i treća grupa koja je samo trenirala i primala placebo. I šta je istraživanje pokazalo? Da je grupa koja je dobijala testosteron i trenirala prirodno, jeli, gradila najviše mišića, ali da je na drugom mjestu bila ona grupa koja je samo primala testosteron, a na treće mjesto po izgradnji mišića, sa jako malom izgradnjom mišića tokom tog perioda, bila je ona ekipa koja je samo trenirala i dobijala placebo, dakle nije dobijala testosteron. I to može da vam kaže o tome koliko je testosteron u suštini važan da bi pre svega muškarci jeli mogli da grade mišiće, ali opet ovo je jedna baš ozbiljna indikacija i sa zapada je krenuo trend testosteron replacement terapi koji ono se malo i širi. Inače, on je napravljen za one koji imaju mnogo niske nivoje testosterona, pa im to stvara depresiju, ne mogu da se izvade u životu, ali zapad je krenuo sve više da se capu i to verovatno sada dolazi ka nama, pa će za 10 godina i ovde da budu neke hormonske, kozmetičke klinike gde ti dođeš, oni ti malo nadoknade testosterona, ali zašto to nije dobro? Zato što ubrizgavanjem sintetičkog testosterona naši prirodni putevi pravljenja testosterona izumiru, zato što jeli naš mozak kada shvati da imamo visoke nivoe testosterona, on kaže pa ne treba više da proizvodim, imam ih, i onda se stvaraju problemi što ljudi osim drugih nuspojava u jednom trenutku više ne mogu da proizvode svoj testosteron. Dakle, nikoga ne ohrabrujem da radi ovo, osim naravno onih koji imaju ozbiljne zdravstvene probleme i život im je ugrožen zbog niskog testosterona, oni treba da se obrate nekome ko se time bavi. U ovom videu ćemo dakle sada da izlistamo stvari koje mi definitivno radimo, a ne moramo da ih radimo, barem ne u toj meri, i koje mogu da pomognu da naši nivoi testosterona ne opadaju toliko, može da nas vrati u život. Pre svega plastika, bisfenol A ili ti BPA. Znate da na nekim onim plastičnim ambalažama vidite BPA free, to znači bisfenol A, i ta plastika, najgora plastika u suštini za naše zdravlje, neverovatno liči na ženski hormon estrogen. Što više imaš estrogena u sebi, to ti je testosteron niži, dakle ova dva hormona direktno zavise jedan od drugog, tako da ta plastika je u suštini podjednako štetna za muškarce i žene. BPA možete naći u razno raznim flašicama, plastičnim ambalažama, za hranu, za ovo, za ono, ali na primjer i u fiskalnim računima, nekoj garderobi, tako da. Tako da, preporuka, nemoj da piješ vodu iz flašice, nego uzmi nešto od rosfreja ili od stakla, nemoj hranu, pogotovo toplu hranu, da nosiš u plastičnim posudama, zato što pogotovo pri grejanju, bez obzira da li je voda, da li je hrana, to se sve sjedinjuje, ta plastika ulazi u našu hranu i samim tim u nas, i naravno možeš da izbegneš fiskalne račune, ne treba račun, znaš tu priču, tako da ono, mi to možemo da svedemo na neki nivo koji je verovatno mnogo bolji za nas nego nivo koji postižemo kada ne znamo te stvari. Druga stvar su parabeni. Njih
možemo da nađemo u razno raznim šamponima, kozmetičkim preparatima i tako dalje, čak i hrani, i oni deluju slično kao i loša plastika. Povise nivo estrogena, samim tim spuštaju nivo testosterona, a znajući da naša koža može da popije i 500 ml vode dnevno, zamislite to koliko mi možemo plastike i ostalih stvari da unesemo kroz svoju kožu, samim tim što mažemo neku kremu, neki dezodorans i tako dalje. Preporuka u ovom smislu je da se koriste skroz prirodni dezodoranci kao što su neke soli i tako dalje, ili da se dezodoranci uopšte ne koriste. Ja sam, na primjer, pre više od 20 godina prestao da koristim dezodoranci, i to zato što sam imao onaj neki stik koji kad namažem to se prenese onako na majicu, i onda sam upropastio ogroman broj majica i krenuli su da mi se prave čvorovi ispod ruke, dakle kao neka velika bubuljica. Kad sam to provalio, ja sam bio u fazonu, pa ja ovo ne smem da koristim. Prestao sam, 2-3 nedelje sam sebi smrdeo neverovatno, ali onda od tog nekog trenutka kad sam prestao sebi da smrdim, prestao sam da smrdim i drugima. Ja u suštini mirišem normalno i to predlažem i tebi. Takođe, prestani da koristiš parfeme, jeftine šampone i probaj da nađeš nešto sa prirodnim sastojcima. Takođe, pazi kakvu hranu unosiš. Probaj da unosiš što više prirodne hrane u obliku u kome priroda daje, a ne neke hrane iz kutije. I eto još jednog rešenja, eto još jednog velikog procenta smanjenja loših uticaja na testosteron. Sljedeća stvar su prerađeni ugljeni hidrati. I naravno, mi mnogo pričamo o tome kako su prerađeni ugljeni hidrati loši, kako nam ne trebaju, ali koja mehanika uticaja na testosteron? To što prerađeni ugljeni hidrati, gde ima u suštini mnogo šećera, oni mnogo brzo podignu nivo šećera u krvi, a onda, šećer je hormon, diže se hormon insulin koji mora da spusti taj nivo šećera, da mi ne bi riknuli, i kada je insulin na visokom nivou, što inače kad jedeš prerađene šećere, slatkiše i tako dalje, insulin je često visok, dakle veći deo dana, dok je insulin visok, testosteron ne radi kako treba, dakle to sprečava proizvodnju testosterona, i onda oni koji su navučeni na slatkiše, na šećerne senzacije, jednostavno konstantno imaju niži nivo testosterona i onda to utiče na mnoge stvari. Prva na listi stvari na koju prekomeran unos prerađenih ugljenih hidrata utiče je gojaznost, koja je sama po sebi veliki uzrok niskog nivoa testosterona. Naime, ko ima prekomerne količine masnih naslaga na sebi, proizvodi enzim aromatazu u prekomernim količinama, a baš taj enzim služi da konvertuje testosteron u estrogen. Tako da prekomerne količine masnih naslaga ili ti gojaznost nisu dobre ni za muškarce, ni za žene, a zdrav procenat masti je nešto što omogućuje jeli zdrav balans hormona. Tako da za muškarce 8 do 16% masti je nešto što je dobro, za žene 12 do 20% telesnih masti, i to je nešto čemu treba težiti. Dakle, pre svega treba srediti higijenu jedenja, zatim verovatno ući u neki kalorijski deficit na ovaj ili na onaj način, skinuti prekomerne masti i onda naravno balans hormona biva sve bolji i bolji. Još jedna stvar koja nam kvari testosteron je nivo stresa. Svi su danas pod stresom i praktično sve je stres. Dakle, stres može biti pozitivan, može biti negativan, ali može biti kratkotrajan i može biti hroničan. Hroničan stres je ono što nam najviše ne odgovara, zato što se prilikom stresa proizvodi kortizol. Inače, hormon koji nam se luči ujutru, koji nam se luči u određenim situacijama i jako je dobar za nas. Ali ukoliko to kortizola ima previše, ukoliko on traje predugo, to direktno utiče, direktno sprečava proizvodnju testosterona, pa tako ako sebi dozvoljavaš da se budiš nervozan, da odmah žuriš, da doručkuješ kafu, da si sve vreme u nekom stresu, da sve vreme trubiš u saobraćaju, to će verovatno da utiče negativno na tvoje nivoje testosterona i onda kroz vreme i na balans hormona u tvom telu, a to uzrokuje mnoge probleme. Još jedna stvar koja je jako nepovoljno utiče na nivoje testosterona je alkohol. Postoji ona studija koja je istraživala uticaj povremenog uzimanja alkohola na nivoje testosterona i došla do zaključka da će 7% manje testosterona, slobodnog testosterona, imati oni muškarci koji povremeno piju, a tome još treba dodati loše odlike piva u ovom smislu, gde hmelj ima određene estrogenske odlike i on dodatno spušta nivoe testosterona, tako da ako voliš pivce, voli neko baš dobro pivo, pij ga povremeno, pij ga sa razlogom, a nemoj sebi da napraviš naviku da se svakog dana recimo smiruješ ili uspavljuješ sa pivom. Znam mnoge koji to rade i znam da za sve njih važi da su onako sa malo više masti i sa malo više dominantnosti. Razmišljaj o tome i probaj da neke navike u svom životu prilagodiš onome što ti na duži rok odgovara. Manjak sna je još jedna stvar koja u mnogome utiče na nivoe testosterona i postoji ona studija koja je kod starih
starijih muškaraca nakon 4 sata sna i nakon 8 sati sna merila ujutru nivo slobodnog testosterona. Oni koji su spavali 4 sata imali su 200 do 300 nanograma po decilitru, dok su ovi drugi koji su se lepo naspavali imali 8 sati sna imali 500 do 600 nanograma po decilitru. Zaključak je da je san jedna od najvažnijih stvari za normalne nivoe testosterona, da se snu stvarno treba posvetiti i zbog mnogih drugih stvari, kako higijeni sna, kvalitetu sna, tako i samoj dužini, da jednostavno odvojiš taj broj sati u toku dana i da ne budeš u fazonu da ti je žao zato što spavaš. Znaš ono, kad umrem spavaću, nije baš tako, umrećeš pre ako ne budeš kvalitetno i dovoljno dugo spavao, tako da razmisli o tome i iskoristi to u svoju korist. Poslednja stvar koju samo želim da spomenem, a već sam je spomenuo, nedostatak kretanja. Ušli smo u sve veću zonu komfora, sve nam je lakše, sve je na dugme, sve je na tabletu i onda jednostavno zbog tog nekretanja imamo i manje cirkulacije, lošije nam rade svi hormoni generalno, a samim tim i testosteron, jer kao što smo rekli, hormoni rade u sistemu i moraš da imaš balans hormona, inače bi svi mogli da ubrizgamo u sebe testosteron i imamo visok nivo testosterona, a da to ne kvari ništa drugo. Tako da, probaj da se krećeš, idi stepenicama, imaj sastanke u prirodi, šetaj, nemoj kolima kad ne moraš, treniraj redovno svakodnevno, napravi sebi barem 45 minuta neke dobre intenzivne aktivnosti i još nekoliko sati kretanja. Toliko sam ljudi uspeo da istražim i toliko mislim da je stvari koje utiču na sve ovo, ali ukoliko se pozabavimo ovim najvažnijim, verovatno da možemo da dobijemo neki boljitak u svom životu. Razmisli dobro o ovome, razmisli o svim svojim nekim ortacima za koje misliš da imaju disbalans hormona, da im glas nije mutirao, da nisu dovoljno dlakavi, da nisu dovoljno dominantni, da nemaju dovoljno motivacije, energije, dominantnosti u sebi. Šeruj ovaj video sa njima, vrlo je moguće da može da im pomogne i ova važna tema stvarno treba da se raširi što šire. Pričali smo naravno i o onim videima kako prirodno podići nivo testosterona, dakle to i ovo treba spojiti, a u prethodnom videu pričali smo i o tome zašto ne treba gledati pornografiju, zašto ne treba masturbirati, predlažem vam da odgledate i taj video i naravno da malo bingeujete po Vuk 1 Vuk kanalu i da se na njega pretplatite. Vidimo se u nekom sledećih videa. Ćao!